sinna. Hæ, móðu hægt. Tišina, svi se spremaju da idu. Ekstra sport. Baš je lepo. Počinja biva hladno. Zima ljudi. Baš je lep trg. Lep, baš je lep. Evo ga mali. Evo ga mali bata kako se igra. Mali bata kako se igra. Plavo nebo nad Pirotom. Baš lepo. Devetna 47. Zdravlje i osmeh. Ili osmeh i zdravlje. Zdravlje tu je sve rečeno. Osmeh takođe. Srećna vam nova godina. 2021. 2022. I dopite. Ovo je, jednom sam pričao, Kengiro Azuma. Suza. Japanski vajar. Mermer iz Vuci u Aranđelovcu. Od tuda je čeka Dragan to kupovao. Suza. Evo sad ćete da vidite. Da li sam upravo. Kengiro Azuma. Suza. Japan. Kengiro Azuma. Japan Suza 1977. Suza moja. Gotova je baterija. Evo ovo će biti kraj moje šetnje. Još jednom srećna vam nova 2021. Osmeh i zdravlje. Zdravlje i osmeh i ništa više. Da i ona da budemo ljudi veći. Jer čovjek to rekao.